I ćao drugari, ja sam Eman, a da ću igrati ponovo Urneval. Da, evo ga, napokon Urneval. Skonto se kako ono preču u prošloj epizodi, a mi se nije spasilo. Nažalost, spasilo mi se, ali nešto mu radio, pa nisam mogao. Kao prvo što moram uraditi, moram, kako se ono igra, da. Ovo moram spustiti. Eto ga. Sad moram doći na jamku. Sad se moram popiti skroz gore. Moram ovo da se napuni skroz. Što ovo je radi? Ajde, napuni se više. Okej, puno je. Kao što sam vidjel, moram i sebe ispašati. Oh, puta. Aj, kuna djabku spuda. To je nemoguće, ljudi moji. Evo vidite, spasao sam sebe, ali nisam gurao jako, nažalost. Help. Ajde, ne, utopio sam. Se. Idemo. Krug, ne treba. Ajde, popni se opet. Spusti se ti, ajde. Tako. Popni se i sad čekaj. Mislim da je dovoljno vode, da ću se ja svejedno u malo vode moći to kreć. Moram nekako i gurat ovu jabuku. Idemo, vamo. Jabuka. Okej, sad ju nekako ona se popit. Na jabuci sam. Sad moram skurat vam i popit se. Opet i popit. Please, sad još malo. Iskoči! Ne, taman ti je dobro. Taman je dobro bilo. Idemo ponovo. Koliko ću ja ovo raditi? Bježi! Okej. Još se napunila. Evo ga. Onda pa pada. Daba. Meni je iskreno ova igrica mnogo zabavna. Nadam se da će i vama svidjeti. I ako niste, obavezno pogledajte prošlu epizodu ovoga. Nemojte gledati drugu ako niste prvu. Da, please. Dobro. Još tamo moram. Sad mi ne ide nešto. Ajde, jabuko, idi, mamo, trebaš da ideš. Hoće li ona ići, jabuko, više? Mislim da je ovo vama dosadno, ali staću, moram prijeći. Ili jedino da pauziram, pa da kad dođem, da to uradim. Da odpauziram. To! I ne trebam, se znam da ovo ne želim da radim. Idemo naprijed, napokon. Ptica, porobina došla. Na stepenica. Okej, do ovdje nikad nisam došao. Okej, popni se.
Ajde, zalijepću ga da trebam. Ne. Okej, ajde, penjat ću se svugdje. Ne mogu ništa, samo da idem naprijed. O, prošao sam. E, ovo uže. Mogu uzeti drugo, mogu uzeti drugo. Okej. Oh, help. Jej, obnovio sam se i krećemo u avanturu, jej! Opa! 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 Tako, tako, tako. Opa! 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 Evo još jedno. Radno se brzo troši ovdje, okej? Uiii! Nekako biciklo. Bicycle, jej, biciklo. Ok, idemo mi dalje. Dalje, dalje, dalje. Šta bi se oni mogli vrati? Opet? Da, kako... Ajde, vuci, možeš ti to... Ili vama trebaš? Okej... Vjerojatno trebam dovesti ono biciklo da ovo razbije ili tako nešto. A znam, trebam ovako vući biciklo. Bicikl, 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 bicikl. Da. Da se popnem gore. Ki, bicikl. Jej. Idem na biciklu, jej, wii. Uho, ovo je tako zabavno. Jau. Opet na luže, jej. Okej. Opet. A ne. Čekaj, što ću sad sanijem? Bicikl opet ne mogu, zato što se pokvarilo. Nešto sanijem moram moći. To. To, ajde. Potreba se popijet gore volan. Sad se treba još popijeti gore, ali ne treba. Treba se malo još manj. Treba se držat, zanihat i skok i tamo suhat. Zanihat i skok, tamo suhat. Zanihat i skok, tamo suhat. Zanihat i skok, tamo suhat. Opa, jaa! Šta je? Ona je od djeteta kućica na drvetu bila. Sad trčiš. Sad trčiš. Još malo gužete. Okej. Idemo. Okej. Meni se čini da se ja samo vraćam, ali... Ne. Da se popne gore, okej, popeo. Mogli šte gore, ima, naravno da ima.
Ah, možem udat. Či, jdemo na klackalicu. Mně trvá být podignuta. Možná to budem brže, znači. Možná to da uradit. A ne. Možná to bude podignuta, ako to želím. Možná se rata za nešto nije, tako želím to. A zašto se... Ono će se niđe ostati. Ono će se niđe... Trebao sam nekako tako... Ali nišće... Ono će se niđe... Ja skočim. Ono će se niđe... Ja ću da skočim. Možda može tako. Sad ćemo opet da provam. Znači, nek se spusti. I ja ću da skočim i da skočim. Nema daj. Mora za nešto imat. Mora nekakav način imat. Spusti se. Makni se. Može mi ruk, možda mu ruk toliko nisu teške, kad se spusti da se može držati. Čekaj, popne se on cijeli. Znam. Mislim da znam, okej, ne vjerujte mi da znam, mislim da znam. Spustit se. Okej, ovo moram nekako uspjeti. Ajde. Dobro. Ajde, više molim te. Please, hoću nekako ovo uspjeti. Da pređem. To je nemoguće. Nije nemoguće, ali samo sam ja nemoguće. Treba da dođe skroz do kraja, treba znači do kraja da dođe. Spusti se da dođe malo do kraja, ono, da si ja mogu da se... Prepadem uvijek i ne u... Ma daj, aj. Mogao sam uspjet. Ajde. E, tako, i to! Nastavljamo! Opet se trebam zanihat. Jednostavno se mogu sam... ne mogu. Okej, još malo gore. Šeć, ovo mi učite. Mogu sam samo ovo dobrati. A ne mogu da se popnem ako... Mora na onu gumu da dođem. Mora na onu gumu da se racitam. Neće više da mi... Evo ovako, oće više. Iiii!
Valjda trebam gum za njih. Dođe, ne znam, ljudi. Mogu sam. Ljudi, uspio sam. Gdje sam sad? Možda ovo tu? Sad treba za ovo da sežem. Okej. Sad kad sam tu nekako moram gore da se popnem. Ova igrica daje samo veće i veće problem. Ali ovo je zaključan, nekako to moram otputat. Kako ću sad uzmem ovo? Sa ovim, jel sa krug trebamo uzeti? Dobro, ovdje da se popnem, to mogu, ali... ovdje ne mogu da se popnem. Ajde! Ok, i to je bilo to što se tiče ove epizode, ove lude epizode. Nadam se da ste uživali, vidimo se sutra. Ćao! Ćao! Ćao!